Frula je narodni muzički duvački instrument pravljen najčešće od drveta. Smatra se da je potekao iz istočnih zemalja, iz Persije. Prema arheološkim nalazima može se zaključiti da su ljudi još u kameno doba imali instrument sličan današnjoj fruli, pravljen od kostiju. U prošlosti je frula, kao i drugi instrumenti, služila za komunikaciju sa višim silama, a bila je i signalno sredstvo. Kaže se, zadnja rupa na svirali kada je nešto nebitno ili duvati u isti duduk kada se isto misli sa nekim. Jedan od naziva za frulu, duduk, ima u srpskom jeziku i figurativno značenje glup čovek. Postoji izreka zasviraj, ali i za pojas zadeni, što znači imati meru. Pa ništa, počeo sam ovako kad sam bio mali, ali neću da kažem duge godine. Ovdje je imao komšija Fruče. Ja sam počeo da sviram od 8 godina, nisam ja u školi kad sam počeo sam da sviram. Čuvao sam ovdje malo ovce, jedno drugo, ali pogodi flura kod Miodraga, a bio Flurče dvoglasni. Našo, ne, drugče, dobro Flurče dvoglasni. I ja ga pogodim sa dedo da ga uzmem i platim mu. Uzem Flurče, a tata je posebno još i on platio, isto toliko. Nisu znali, nismo bili u kontakt, bili na Salažinu. I iz tog Flurče ja sam počeo da sviram. Imam ja Flurčo stoji nekoliko godina tamo, dugačak. Vidiš, astal para djeda. Pazi, on ima deda bio, ovaj deda pravi je bio 8. Znači 908, tako. A on pamti od njegovog deda, pazi, deda od para djedi, kao što kaže, no, to su, ja mislim da on, ali ne 200, ali tu je blizu 150 godina sigurno. Ja mislim da ima, eto. I nasledio sam ih, svirao sam u njega, on je čitav, samo ja što ne mogu, dobro, eto ti. A one ove flure, kad to imam i tamo, znači ove su flujer. A ovi oni na dimaku, isto ti je flujer, ali oni kaže da je duduk. A flujer isto. Pa razlikuju tonove. Znači, to su svirali nekada ljudi na kazan, ono. Eto, ja mogu, ali... To ti je to. Da, drugačije. Znači, men smeta, imaju. Imam, ali ono nije kod mene ono drugo, što sviraju, ono što sviraju, a ovo ti je od, nije dren, ne, kama šemšir, od šemšira, da. Šemšir, To sam ga kupio iz Lenštane do Beograda. Taj čovjek je bio, kad je bio motiviran u Kučevo, i on donosa te flure, mislim da možda nije ni živ sad, da to ima 10-15 godina. Ja kod njega sam otišao preko ovo i našao sam ja i moj unuk. I on ovo flurno mi daje. On kaže, pa sviram ja pomalo, našao. S njega sam snimao sve što postoji i s ovoga. Dobro, imam ja još one male druge, ali s ove 3 sve i snimljeno u onu CD-ku što vidam ja sada. Pa svirao sam svude, kući stalno, ja zanimam se, ja sam sve sam komponovao, sve kolo. Kad čujem, ja uzmem štik od onog i ga sastavim. Gledam ju sad koliko minuta, pa opet, pa noću. Ja sam samouk, ali ja kad čujem svirku, ja noću. Znači ja spavam, a u glavi sviram, pa poslije kad sanjam, kad razbijem, pa ne možda se lige, kad skočim, reku, ja da se ostramotim na binu, tamo kad idu. I gledam 5:30, mora da ustane, to mora da bude to.
Da, kad sam bio u Austriji mi doneli frula ideju ti komida, doneli mi tamo društvo Fluče, ta sam svirao, pa poslije sam došao ovdje, pa ovdje sam otišao, pa poslije sam otišao u Švajcarsku. Svirao sam pa imam sva slike što je bilo, ovi naši napravu decama, ima sale tamo, znaš, i naši naprave, na primjer, iz Ranovca smo imali harmonikaše, sve naši, puca. Svirao sam tamo, ali toliko nije puno, mi idemo sta na posao u subotu do Ali ja sve, na primjer, komponovao sam iz prve, pa ono što ne valja, nešto mi izbacimo, pa tako. I da je kod njega stalno, znači ja idem u 40 km do Dunava kod njega, pa treniram, pa idem još 56 do Vitežova, do ovoga, do studio. Šeri nema studio, on samo preradi, Šeri, ne, Draško. Draško se vidim. I ja idem kod njega, a se znao, znali su se oni. Kad stignem, on govori, bre, tu, što? Reku, kako ti, ajde da vidimo šta. Kaže, ti si naš. Ajde. I tako sam snimao, a nisam mogao, znači, kaki ceo dan, ja mislim da si jedna svirka ispod 5-6 sati nisam mogao, i više. Pa iziđem, pa ne valja, pa dodaj, jer ne primam kompjuter, i tako sam počeo sa njih, ja dobije radost, brato, pa ja prodam sve, ja ću to da sviram. I poslije dobio sam toliko volju, bre, imam kod mene garaž, ja učisto kao zvučnik, Ja dok ne sviram 2 puta onu svirku, pa na spavanje, pa kad ustanem, bilo drugog vremena. I tako sam otišao, pa poslije ja sastavim kolo i sam snimao 9 komata. Ubacio ovo što kaže čaj školo, kolo. Ali ovako s ovo kolo sam ja završio diplomu, kad sam otišao s Barbune. On dilirao dobro ti će zvučiš ovo, znam ja kako. Ovo violin, počinje, kad deda počinje, i bre, Matušić, kako se zove, Viktor. Aha, znam. Da, Ljubiša. S njega sam diplomirao. On je bio tamo. Kad je, šta je bre, neko došao. Samo pokaže buj kad počeš, ja s njega. Imao sam paradeda i svirao. Josif, ja znam, babin brat, svirao fluru. Znači imao sam ja poreklo toga što je svirao fluru, pa poslije deda što je bilo tu, on je imao isto sve. Jer da ti kažem, onda nisi imao drugu muziku kad sam bio ja dete. Samo fluče. Idemo mi, kad smo otišli, to je bilo u kući, mi smo poljoprivrednica ovce. S 5 komata čuvamo mi, svi 5 svira, kap vrapci, kap ptice, ona sve peva Slavuj, peva Vran, peva mi, sviramo tu. I od toga ja se odvojimo, toliko društvo, 20 njih se odvojim, sam da sam, eto ti, naišao novi i volim i... vidiš kako ga učim ja, mali, vidi ga. Ko mater? Mali, što da kažem, mali. A znači ima decu. Pa ti vidi, ja Mariju u stan. Da je tamo kad dođe ja sedim, djedo, ajde. Ima volje. Bre, dječe da on to uči. Još nisam dobio od ovog Šeri. Sad će da idem u stan. Da dobijem što sam ja bio on je Šeri ti je iz Sakovo. On je iz Sakovo. Ali poslije smo otišli, imam ja dosta da postavimo stalo kod njega. Jer bili su 2, 3 bre. I odjednom jedan umri. Sad gdje će on da uči da ostavi telefon? Gdje će on sad kad treba on, ne zna da priča, kamo da priča i da svirke, a da uči ovo, bešte bre. Da ti kažem, ne. Da dobro, ja sam sa folkloristi bio sve, ali najlepše mi bilo u Laznici. Ne. Da, u Osanice, ne Laznica, Laznica te preko. Ma u Osanici, oni napravo to, imam ja. Pošalju oni po meni stalno svake godine kad idem. Najradosnije tu.
To je muzika, to su lepa kola u Žagovicu, ono opštine, pa kad dolazi stvarno lepo. A ovamo to je, dobro, svaki ima svoje melos, svaki ima svoju odradu, svako dopunu njegovu. Ali ovo već nam gajde. Gajde. Ali da sviram ovako. Ili ja znam, moj unuk, on samo duva i ja isto kolo kao kolo, ili s prsti ide. Do drugo poslije, a fluče ti je opasno, treba vazduh, treba glas, treba ovaj grkljan, kako da ti kažem, kod njega treba mnogo kod fluče. Pa fluče violinat, kao oni kažu da najteže instrumenta. Pa to smo imali svi oni gajdaši stari kad su bili. To kolo se sviralo nekada. Nam deda priča sve kad je to, i to starinsko ima devojka kad su bili, toliko su igrali pa do kuće. Da nije bilo, to je nekada kad je deda moj priča, mnogi su nastradali, znaš. Znoje si do kuće, ideš 2 kilometra zimi kao ne zimi. Gotova ranje. Jer to opasno ove stare kole zaigrale, ove Šokići, onaj Đođonka, i Perpišor i ono. Ove starinske, sad je sve srpsko, mi ne igramo, ali folkloristi, ono. To su teška kola, oni su igrali do to vreme i gajde, to je sve u gajde. Nam deda kaže, kad se zajebavaju samo, ide pored njega i buš. Gotovo ranje, kaže, ono. Ovdje ne, tamo, nema nikog, gotovo se, ja zadnje su ovo. A ko će da svira, da je samo stari? Ne da svira, ne da, ne zna što kaže da ustima da svira na usta. Ne zna on, a ja dam na usta da svira svako kolo. Ne postoje kolo da ne sviram na usta. Znači svirao sve, ali kruška je valjda jača, moj otac stvarno. Ja sam vidio ovdje u Kučevu sviraju ljudi, pa svirali kod nas, kad ja, u moje godine. Toma Džekiće, one, sviraju listi kad idu, puca, a taman je šuma lepa. Naš ljudi su bili veseli ljudi, bre, a sad ona žurka, sa onaj telefon ide, udari, pa a nije tako. Čim iziđe, dok pazari, ja gledam naših. Šta smo videli, šta je bilo, videli smo, šta će da bude, vidjet ćemo ih. Eto.